I pozdrav na ovaj video, danas igramo Minecraft, preživljavanje u duo. Sad će mi mali prijatelj i doći. Evo vidite mu name tag, reci bok. Bok. I ja i on ćemo preživljavat. On ima sada Iron Pick i Iron Axe, dao sam mu. Ako si ne pogledaš inventory. Dao sam ti, pogledaj si inventory. Pogledaj si inventory. Slušaj šta, ovo tu stisni. Šta to slikam? Eto, Eto. Iron Pick. Ne treba ti maču. Evo ti. Je sranje. Izašao sam. Ok, ljudi, kak se kaže, reci bok. Bok. Ok. Evo Luka oblači se nekak, ne znam zašto. Nemoj ona vratašca, molim te otvorit. Zašto? Vidiš nešto zeleno? Šta je to? Creeper! Creeper! Nemoj otići tam sucit klasero. Vidi, gle! Creeper! Creeper, ne vidiš? Creeper, upću te. Nemoj! Sinkec, obuci armor! Dok ideš tamo u ljetovanje sa Creeperom. U helu. Neću. Obuci armor. Slušaj me. Aj ti mi obuci. Joj. Eto, obuko si. Imaš jedan, a ja imam 3. Emo mi tražiti iron za tebe. Ajde, dola sam dolje. Nemoj past u pit of doom. Tu, ajde. Okej. Tu. Tu je iron. Iron, kopaj. Kopaj iron. Ma će pitaj Runa. Ljudi, ovo će biti jako dug video, pa pretplatite se na moj kanal. O, moj ovaj tu mali nema kanal. I naš samo spawner. Daj mi. Gabriel ide u pomoć. Ne treba. Obucu sam sad, ajmo, ne možemo... Aj mi to pomozi. Ubijat ću me. A gdje si? Evo chestplate. Evo to sve. Znači vam ide mi... Ne, ništa. Gdje je moje ime? Ne znam. I tamo ravno. Ko ne ništa. O me vidiš, ludače. Ludače, okreni se. Okreni se. Tu, skoči. Kuj! Evo daću ti armor. Daj mi. Da me ne može niko ubit. Ajde, evo. Uzmi. Čekaj. A si ti toliko slijep. Da me ne vidiš. Armor! Tu. Tamo! Spokupio. Ja sam. Sad obuci. Aj ti mi obuci, ja ne znam. Nisam. Ti si. Ti napravi ono sa X-om, ja nemam pojma kako ćeš ti izaći. A jebim ti! Nemoj psovat! Ja sam nekak, ne znam pojma. Kako? Iso Miki Milane. Name tag. To
trebalo i ujta i malo stringa za bed. Napravit ćemo mi kreveta uskoro. Jednu epizodu. Nemo otići sam u mračinu. Umrijet ćeš. Aj ti dođi po mene. Tu sam iza tebe. Idemo. I našli smo još jedan mob spawner. Ajde idemo unutra. Aj, shit. Nije, gangbangat će mi. Gangbangat će mi. Shit, bježi. Gangbangat će te. Gledaj, what the fuck? Ko je umro? Osinket, desiva se borba. Ja! O, sine, nećeš samog sebe, nećeš, mali mu pomoć. Postavi torčeve. Ne, fuck, ubit će me! Postavi! Nisam ništa uzeo. Majmune, koga ti diraš? Ja! Te pomažu! Evo, pomogao, umrit ću. Vi šta ja imam? Pogledaj mi ruci, pogledaj. Što je to? Golden apple imam u ruci. A šmen dat? Ne imam više. Odaj meni! Nemam više! Pa daj mi taj! Deš. Uzet ćemo zlato da i tebi napravimo. Od zlata da radimo jabuku. Ja ću umrijeti svake sekunde. Nemoj da me one punchaš. Ja ću tebe upti. Zašto sam još u peću? Gle, Irona! Gdje si? Dolje. Gdje dolje? Evo tu dolje. Vidiš torč. Skupljamo iron za ovog tu braleta maloga. Ne, nemoj ići kroz dolje. Sunite klasar, nemoj skoči na onaj blok, pašćeš u lavu. Neću. Aj ti skoči da vidimo. Hoć biti. Ja sam skočio već na to. Aj da vidi otude. Hrabrade. Hvala brale. Ej, pić. Hoćemo uzeti ovo? Uzmi za XP. Ne obsidian. Šta? Ne redstone. O tu? Da, ovo tu crveno. A, sad si ti uzeo. Makse. Ima još tamo iza tebe. Uzet ću ja taj. Ne. Ok, uzmi ti taj. Uzet ću ovaj. Uzeo sam. Shit. Nemoj plakati, Zinkec. Nemoj plakati, bit će sve u redu. Nemoj me pucat. Oj, malo pa smo po lavu. Nemoj. Umrijet ću. Nemamo keep inventory, nestaće ti sve stvari. Nestaće mi. Pošću ovaj Golden Apple. Ostavi njega. Reći ti Golden Apple, ako me prestaneš udarat. Hoćeš? Molim te da ću ti ovo. Jel ću ja to pojest? Da. Ako me ne prestaneš udarat. Ja ću pojest Golden Apple ako me ne prestaneš udarat. Ode Golden Apple. Evo ti. Je. Evo ti. Bače sa ti. Jesam uzeo? Samo nemoj me sad udarat. Imam jedno srce. 1,5 srca.
Nemoj, molim te, Gabi. Gabi, pogledaj mi srce. Ja ću umrijet. Pogledaj. Da vidim. Evo, vidiš to. Jesi glup! Ja ću sad ugasit ga. Zašto?